Matora, posle realitija častim te gratis, sve vodim te kod Karamujića. I tebe i Rešićku. Da ti isteraju zlo, uteraju dobro. Da, da vam isteraju zlo i uteraju dobro. Ćuti, nemoj se zajebavat, šta znaš, nemoj nama da jebu majku, otkud znaš. Kaže Beni. Kaže Beni. Ne. Sunce ti jebem, ja kad... Danas sam pukao. Ja ću Dylan Doga da stavim ovako da ne prođu, on je zaštitnik. Slušaj, evo. Danas pukao, ja se sprdao. Sećaš se ono u trojici kad je Edo rekao da oni po tom šerijatu mogu da imaju 4 žene. Da. I sad ja. Ja se zezao nešto kod bazena. Pričali, znaš, i tu bio Dino. I ovaj... Izvezam ja Aleksandru nešto, da, kad ono za super finale pričao, ja kažem njemu, pošto te briga, tebe će Husu da sačeka Opel Astrom. I vodi, šta sad, ti napred, ove dve mogu pozadi, šta ti, bravo, ima 4 žene, rekao mi Rijedo. Znaš, ja se zezam to, ali Aleksandra kaže, ja to ne mogu, ja se znam, da je počela kao, meni je to katastrofa, kako može ovo, kako može ono, i sad Dino je ove, nije tako treba, tako ovo, tako... I meni, kao, ja kažem, ti baš živiš po šerijatu. Pola. Se tetovirate, pola ste razvratnici. Da. Ima, pusti, nemoj da vređaš ljude koji veruju u to i koji žive po pravilima. Veruje da imaš žalo, drugo ne pošto. Da. Pusti ljude koji žive po pravilima i ne vređajte ih svojim ponašanjem pričajući o tome. Da, šta on kaže? Šta da mi kaže? Mu. Da, šta mu. Da mi kaže? Šta da mi kaže? Ja sam večito bio napad ovde ljude što vređaju verujući narod svojim promovisanjem takvih stvari. Da, tu se slažem. Ima ljudi koji veruju sve kako treba. I to je za poštovanje, svi ti ljudi. I to je za poštovanje. A ovo! A ovi što pričaju, pozivaju se na to, a rade sve kontra. Da, pa oni već u štetu nego korist donose svim tim ljudima. Ti radiš anti-marketing. A i to isto i veri. Pusti se toga, pričaj šta ti ovo ovde, šta se dešava. Ne, ja sam ih napao. Što su one igračice dirali, nisu se baš nešto istakli ko muškarčine. Čudni, I nisu neki muškarci. Ej, nisu oni ni, ja sam više mladi ljudi, nisu to ni mladi. Gde je mladi? To su 30 godina, 30 nešto. Ja kažem, matura, ti nisi mlada, 33 godine, da je bila bašu. Razumeš? Daj. Nisu oni ni mladi, bre, čoveč, ima tu godina. To ni 26 nisi mlad. I tu si već formirana ličnost. 27. Mi si normalan, 22 si, 21. Mlada je ova, Milica, ajde, Viktor ima 21 godinu, mada i ona je već, znaš, rano ušla u svet odraslih, šta ti ja znam i to sve. I ova mala Ana, može se reći mlade, 19, ovo sam, to su mladi, a ovi... Joj, Miki mladi, ali takve stvari koje rade... Naravno, da, jesi, malo jeste, tek je to čudno, šta sebi oni... Jebeš se i kažeš, bilo mi lepo, družavu u 17, 18, 19 godina, aj nemoj me sprdati, majka. Jeste, slažem se, šta... Aj nemoj da me zajebavaš, bre, ne, ajuću... Ali dobro, generalno, taj, što bi... Nemoj ja ništa protiv tog, sad... Naravno da jeste strašno ženski taj nemor, ali taj te slobode, kao, ja sam liberalan. Nemoj zajebavati, ja sam, Miki, liberalan gde god, jeste malo drugačije, da okreneš, ali jednostavno. Kad majka buduća se tako ponaša, drugačije kad se ponaša neki debil degenerik. Ali vidi, i to vidi da ti kažem, a i ne mora to da bude pitanje vas, to ostavlja posledice dugoročno na mentalno stanje osobe. Miki, javljaju se anksioznosti kod ljudi, ničim izazvane zbog takvih stvari, zbog istrošenosti organizma, broju promenjenih partnera i sve ostalo. Kad tad odrasteš i dođe ti to u glavu, druže, da je svaka budalec svršavala po tebi ili da si ga gurao svakoj budali na ovom svetu. Ali pre to dođe ženama, ne muškarcima. Dolazi jednima i drugima, ali kod žena je to izraženije, ali i kod muškaraca isto dolazi, nemoj zajebavati. Da, dođe ono, nije ti trebalo ovo. Da. I dođe ti i žena, na primjer, koja kaže šta ti i ja da imamo što nisi imao s pola grada u koju se zaljubiš. Pa joj se ne sviđa model ponašanja. Razumeš li me?
Pola grada te zna golog, druže, i kako kolutaš očima dok svršavaš i sad ćeš ti meni prodaješ priču o posebnosti. Razumeš? Da. A žene su takve i romantične i ovo i ono. Sve manje. Sve manje, veruj mi. I one se... Ali Miki, za nije. Usta rade žene tuku se. Miki, gledaš ove žene. Pa nisu to ove žene, to što se mi krećemo među debilima i ološima, ne znači da je ceo sve tako. Naravno, slažem se, ali je... I taj model ponašanja su one negde videle, prihvatile i napolju ima sve više. Pa da li u okruženjima u kojima su zatvoreni ko u onim cikličnim krugovima, nema izlaska iz tog okruženja, niko normalan neće s ovim budalama da sedne, Miki. To se slaže. E, to je ono kad ja kažem da je sve... Ja i kažem, Stefane, si sad svestan, one moje, da ne napravimo ni jednu grešku do kraja, opet je sramota što smo ovde. Pa da. Jeste. To ti kaže, ko će s ovim budalama da sedne? Oni ne znaju za bolje, oni misle da je to to i da je ceo svet takav. Nije ceo svet takav. Evo, u mom komšiluku o tim budalaštinama znamo Maletićka i ja. I kao? Nema, ostalih 40 i nešto stanova ne zna, ljudi žive normalno, ljudi na normalan posao imaju normalnu decu. Kaži, pitaš ih, oni u srednjoj školi pitaš ih, je li imaš simpatiju, ali ti se svidao neki dečko, on je ona se stidi. Znaš šta je meni najjače? Meni je najjače, kad je najpopularniji se na Balkanu, oni se sviđaju. Svi planirali da budu voditelji, pevači, pevačice. Miki, u jednom trenutku je najpopularniji bio oni što je iz Roko 13-or u selu. Slažem se. Razumeš? Svi smo ga znali, jebote. Ja razumem kad neko ima neki kvalitet i pokazu time. Učešću ovde ima retki slučajeva. Ima, naravno. Kome i treba daš, zašto da ne? I neko ima, ima ljudi s talentom ovde. Naravno. Definitivno. Ali stvar je što se ovi najgori koji nemaju ni neki talent, nemaju neki... I oni misle da će oni to tek tako. Ali dobro, ovo ne trebamo njima da pričamo. Ćuti, to mi pričamo. Njima treba kažemo da su super. I da im tapšemo. Šta te briga, bori se za ljubav. Jednom se živi, svakako ćemo umreti. Te glupave izgovore koristiš kad opravdavaš te degenerike. Ćuti. Oni sve gori, dobro, da se, bar da se smeješ nešto. Znam, bude mi nekad žao, evo ti, onda se ja iznerviram što ne budem objasniti. Ma meni, mene žao. A Miki, oni će raditi, te će raditi, samo je pitanje da li će malo brže ili sporije to uraditi. Da. Škova meni što je rekla, joj, prizivala sam te da utišaš ove, da nisi ti došao, ja bi opet pobegla. Tako mi šapnula tamo na zidiću. A bolj da si pobegla, nek što se ovo uradila, majku, ti jebe glupavu. To mi je rekla tamo na zidiću. Sunce, upičko. Neću što ti kaže živi i zdravi. Šta ja da je? Da ja jednom budem normalan, upičko. Ali vidi, i u sve što se desilo dugoročno, što se, na primjer, Dejana tiče, je dobro. Cara boli kurac, a ona druže... Pa to sam ja rekao... Ali ona ne razmišlja dugoročno, ona je kratkoročno. Da, to sam ja rekao na početku. Kratkoročno formiranje, dešavanja je njoj ideal. I šta će? Da, kad čovjek... Samo me nervira kad onako muljaju, lažu, a hoće se operu preko mene. Sve ja prećutim, pustim, znaš. Ja bi na svako izlaganje imao ovu oči da im izvadim. Ako sam dotakao dno, prihvatio sam to da sam dotakao dno i da sam kriv i da sam uništen. Jedino šta mi prostaje da popravljam sliku i da se menjam. A ja se ne menjam i dalje to ne... Zato sam ja. Ne znam da li si bio tu kad sam izletao iz kušione i rekao je, imoj da lažeš na pretresu, Darko, kad je bio. Imoj da lažeš. Bio sam ceo prezident. Ložovčino jedna. To ono priča o Anđelu, kao igrala igru, kao... Svi su to znali, ovo ono, imoj da lažeš. Prvo nisi ni igrala igru, drugo... Ja sam ono da napustio. Ne, jer pretres, Darko je bio. Sjećaš da sam rekao, ako su ova do kraja misli u sere, kažete da sam ja odu da spavam. Naravno da nije. Ali mi je logično, ne zameram je. Posle svega šta je preživjela, provocirala, pokušala da nađe svidajući nekog, i to mi je normalno do nekog, nenormalno. A da, ali je normalno kad se vraćaš da kažeš jebi ga zanela sam, zebela sam, ne tu da nas praviš budalama sve, a mi da ćutimo i da klemamo glavu, zato što si ti dobra za reality. E, aj mrš u pičku, materinu više. Ne, nego ti kažeš, ne, pere se preko nas. Kaže, kao mi smo znali, ko bre znao? Ja sam znao da nije igra. To se slažem. Pa da je igra, što bi stupio, valjda bi prvo rekao Anđelu, je ova igra igra. Ne, nego što, ne, nego, vidi, pa vidi, ne samo to, nego lepo da je igra. Tebe kad Filip Car na onom klipu pita da li si planirala da uđeš u vezu ili nisi, kaže, pa ne, ovo razmišlja. Ti bi rekla, koga ti idiota pitaš takve stvari, sam ti rekla da igra. Da. Kako bi ja s igrom ulazila u vezu? Ona pogubila, ne zna šta je priča. Pogubila se. Ja kažem, ne klazi za ovim stolom, vidjet će... Pogubila se, izgubila koncentraciju i kad laže. Oni u vezu nisu ušli samo što Anđelo nije teo, kraj priča. I prvi i drugi put. Razumeš, pogubila se zato što, razumeš, previše laže.
Ajde jednu, dve laži, pa je pamtiš, razumiješ, ono sve lažiš, druže. Ne, ja sam film, što se sam... Znaš ti, kakva je to frka bila, pa ti nis bio tu? Meni ovaj ne, ja sam što sam pomirio s njom posle sve. Ego i sujeta ne bi mogao da podnese da je prca neko drugi, a da se ovde 9 meseci priča kako on ju voli. Pa možda se ne bi prcali, možda bi se ljubila samo. Ma šta god, on to ne bi podneo, jer bi se priča vrtala. Kakve legende. Da je to devojka koju je on 9 meseci voleo. Nemoj da zajebavaš kad ga spuca sujeta, prca nekog. A? Ovaj. Koji ćeš ti kurac? Nemoj zajebavati, on to ne... Zajebavam se, ovaj, odmah. Muuu! Ovaj, ne bi on to podneo. Dobro došla, si uvek idu pičku, mada treba to teko sad. Ne bi on to podneo kad bi mu ponovili, šta je pričao o njoj. Šta ovo, šta ono, a da je drugi kara, da je njegova ljubav najveća u Zadruzi, a da je neko drug vrano što podnese, pa ja znam Filipa, ta zato kad je pran prcao minu, zato se pomirio s njima posle toga prošle godine. Nabio nogu čim si izašao.